desetominutnim ovacijama publike u Narodnom pozorištu u Beogradu, Knjaževsko-srpski teatar doživao je potpuni trijumf. Najgledaniju predstavu u prošloj godini ansambl je izveo na sceni van Kragujevca i već na prvom gostovanju komada Uspomena na crvenu zastavu nedvosmisleno je nagovešteno da će ova univerzalna priča okupiti sve brojniju publiku sa prostora bivše Jugoslavije. Autorski pečat dao je kanadsko-srpski dvojac, pisac Milovan Mračević i reditelj Aleksandar Lukač. Predstava Uspomena na crvenu zastavu suočava prošlost, sadašnjost, predočava budućnost društva koje je proteklih 50 godina proživelo uspon i sunovrat socijalizma. Komad je paradigma jednog vremena. Kroz priču o fabrici i njenim kadrovima, ispričan je i raspad nekadašnjeg giganta i bezbrižnog života građana u Jugoslaviji. Sve vreme prekidani aplauzima glumce Kragujevačkog pozorišta, publika Nacionalnog teatra na nogama je ispratila sa scene. Kako vam je majka? Kako se oporavlja posle operacije kuka? Čini se da je dobro ide. U četvrtak su joj dali šlake, hvala vam ide. Koliko često ide kod fizioterapeuta? Dva puta nedeljno. To nije dovoljno. Prosto je neverovatno kako je jednom pričom obuhvaćeno nešto što se dešavalo, dešava, obuhvatilo je više generacija, znači i najstarije i srednje, a i ove najmlađe. Ja se zastave iz te 1985. jako dobro i jasno sećam, a u isto vreme me je vratila i u sadašnje doba i nekako je vrlo hiruški precizno su i dramaturg i režiser koji su odlično radili posao, pokazali su i ono najbolje što je bilo u tim godinama i ono što nije valjalo, ali i ono što živimo danas. Utisci su sjajni, moramo da kažemo da smo mi gledali sa više aspekata, pošto se trenutno bavimo scenskim dizajnom, pa pratimo pozorišnu scenu, a ja sam iz Kragujevca, jako mi je drago da je moje pozorište ovako domaće večeras u prestonici. Malo rada emocije, ja sam u penziji, to je moje pozorište, 38 godina bilo, radio sam sa Lukačem neke predstave, predstava se meni svidela i kad sam bio na premijeri u Kragujevcu, jako vidim da je publika jako lepo primila, mislim da je predstava odlična, glumci odlični, sad ispada malo da ih hvalim, ali kompletno su bili dobri. Normalno izdvajaju se neki likovi, ne bih teo zbog toga što su mi svi dragi i što je napravljena jedna dobra predstava, mislim da je jako, jako gledljiva, ali jako na jednom umetničkom nivou. Tako da sam jako onako srećen večera što sam bio sa njima ovde. Ispričane su baš dobro priče svih generacija i evo verujemo u ovu mlađu generaciju da će uspeti neke stvari i probleme da promeni. Meni kao uljezu u sali, u publice, ja već četvrti put gledam. Tri puta u Kragujevcu, evo jednom u Beogradu i potajno sam slušao reakcije privatne publike. Ove međusobne kakve su bile i ljudi su stvarno oduševljeni, zahvaljuju se jedni drugima kako su koga doveo na predstavu već i stvarno su odlične reakcije. U predstavi igraju Čedomir Štajn, Isidora Rajković, Nikola Milojević, Dragan Stokić, uz koje zapaženo pristižu Avram Cvetković, Milica Majstorović, Nadežda Jakovljević, Bogdan Milojević, komad predvode i briljiraju Miodrag Pejković i Marina Perić-Stojanović. Tad je nas bilo 40.000 u zavodu. Kad počne jedna smena, a završi se druga, toliko nas je dolazilo i odlazilo da svi muti se da je Kragujevac najprometniji grad na svetu. Šta najprometniji? Najbitniji grad na svetu. Znaš ti, doktore, kakva je to energija bila? Da li kroz priču o fabrici mi i pričamo priču o toj zemlji, o političkim trenucima, o životu običnih ljudi koji se nisu mešali u politiku, ali je bila, što se tiče standarda, ta zemlja za starije generacije nostalgična, a za mlađe deluje nekako egzotično. I to i kao podsjetnik i kao opomena i kao eventualno jedno semence nečega što bi moglo da se desi i nešto što je bilo, a mi ga nismo videli i
onda mi koji sve to gledamo sa strane, pa se pitamo, Bože, kako smo mi to sve tako lako pustili da nam ode, kako je došlo do toga da smo toliko ogluveli i oslepili. Ne bih da o liku, da o predstavi, ne bih, kako se to sad kaže, spojlujem, ali mladi u ovoj predstavi su pa eto rešeni da ne ćute više, eto. Kako su očekivanja s obzirom da je predstava u Kragujevcu privukla pažnju? Evo, stigo je poziv odmah u Narodno pozorište, ići će se dalje širom stare Jugoslavije, što znači da ljudi žele da vide taj zlatni period naše stare zemlje. Kakva su vaša sada očekivanja, šta vas... Baš samim tim što smo svi direktno ili indirektno vezani za tu priču od tad do sad, kroz sve tranzicije koje smo prošli i nedaće, postoji jedno zrno poštenja tog nekakvog iskonskog koje ljudi prepoznaju prvo u našem poštenom radu. Radili smo predstavu meseci pet dana, a moj subjektivni osjećaj je da smo radili tri dana. Nijedno jutro se nisam probudio, kažem, jaoj, ko će sad na probu ili ko će sad na posao. Trčali smo da izmenjamo ideje, da dopišemo, da dodamo, da da neko doprinos nekakav svemu ovome, a publika nam vraća i šakom i kapom, i zato je i dobro, i zato se traži, i zato je i preporučuje. Onda bila prava fabrika. Mi bi svaki godin napravili više automobila nego prethodno. A onda, 1990. napravili smo 190.000 automobila. Ja sam radio u Lakenici. Ujutro, kad izađeš iz fabrike, da vidiš kojom si vojom prethodno farbali automobile. Naprimer, ako farbamo belo, ledenica bela ko mleko. A onda kad farbamo glavu, ledenica glava ko ne. Sine, a kad uzmemo crveno... Dobro, ledenica žuta, spratili smo. Svi su voljeli staru Jugoslaviju i svi vide život svoj na sceni u ovoj predstavi. Koji je vaš lik? Šta on konkretno je? Šta mu se dešava? Pa ništa, ovo ste dobro rekli. Zorka je upravo lik koji živi taj život 80-ih u ono vreme, koje je moja generacija i možda generacije posle mene malo mlađe pamte kao jedno divno i sigurno vreme. A nadam se da i publika uživa evocirajući te uspomene na onaj stari Kragujevac koji je bio i ne znam da li će se vratiti, ali gledat ćemo da se vrati. Da li je Zorka preživela istu sudbinu kao i stara zemlja i fabrika i sjaj i sunovrat? Da, definitivno jeste i kad je došla u to jedno parče sna koje je bilo omogućeno tim projektom o kome govori predstava, da spoji sutrašnjicu, odnosno današnjicu i jučerašnjicu. Ona živi taj san i mislim da bi trebalo svi malo da se pozabavimo tim snom, da se poprisetimo stvari koje su nam se dešavale, koliko je bilo lepo, koliko je bilo sigurno i da na neki način u ovo današnje vreme nešto od toga se obistini, da se vrati na ono pređašnje. Da ljudi budu sigurni, da budu na prvo mesto zdravi, ali da društvo samo misli o svim ljudima. Mislim da smo mi prešli rampu sa tim. Reakcija publike je izuzetna. Izuzetna i budi je emociju. Meni kao glumcu, na prvo mesto govorim sad u svoje ime, a kamoli kod ljudi gde sam videla i suze. Zašto je ovo bila najgledanija predstava? Zašto vole i dalje ljudi da vide svoj život na sceni? I da li je ovo pravi pogodak, ovaj izbor, ovog komada, s obzirom da idu i pozivi iz regiona? Pa, obzirom, vi znate sami, nema tu velike priče, šta je bila zastava kao gigant i koliko je ljudi hranila u onoj pređašnjoj Jugoslavi, koliko je ljudi živelo od crvene zastave kao
velike fabrike od Vardara pa do Triglava ili kako već. I ja mislim da će se svi naći u tome, oni koji pamte to vreme, i evocirati tu lepu uspomenu na upravo taj život koji je bio. Ne dozvolimo da nam sećanja nekako pojedu budućnost, ali sećanja su ipak sećanja i čovjek je bogat kada ima da se seti tako jednak lepih stvari. Mi kolege moramo da se pomažemo kad god to možemo. Slažem se. Imam veoma zanimljive vesti, koleginice Marković. Ministarstvo je odabralo da naša institucija učestvuje u eksperimentalnom programu lečenja pacijenata sa demencijom. Pa to sjajno zvuči, kolega. Da. A, kažete mi... Finansira ga Evropska unija. Zaista? Pa to je stvarno sjajno. A kažete mi koje bolnice ćeš učestvovati? Nijedna, samo naša. Tako. Pa šta kažete da nijedna bolnica iz Beograda nije uspela da povuče taj novac iz Evropske unije? Sve smo ih prestigli. Pa to je stvarno nevjerovatno. Ne samo to. Ovo istraživanje će omogućiti našoj bolnici da bude međunarodno priznata na polju lečenja pacijenata sa demencijom. Poveli ste predstavu iz Kragujevca i da li ovo dovoljno govori da je na sjajan način obrađena priča prošlosti, sadašnjosti, budućnosti? Pa da, ovo je prvo gostovanje i jedno neobičajeno igranje, s obzirom da smo u Kragujevcu navikli da igramo kamerno, mada smo poslednju u Kragujevcu igrali ovako otvoreno na velikoj sceni za publiku, sada smo odigrali u Beogradu, bila je odlična reakcija publike kao i u Kragujevcu kad igramo, mi smo se osjećali dobro kao i u Kragujevcu kad igramo, tako da osjetili smo se svoji na svome, nismo imali utisak da smo na nekom gostovanju, nego jednostavno to je igranje kako bi trebalo da bude. Dobro, evo, prosto ova priča mnoge će zateći, mnoge generacije opisuje definitivno na način na kako je rekla jedna gledateljka, identifikovali su se generacije, da li tako nešto mogu da očekuju, bez obzira što je reč o Kragujevcu i publika u drugim gradovima kada krenete na turneju? Naravno, osim te note nostalgije koje ima, ona se bavi jednom ozbiljnom temom, o jednom dementnom pacijentu, dakle na način moj uloga doktora, da uz pomoć neuroplastičnosti vratim ispitanika koji je zaglavljen u prošlosti, da ga vratim u sadašnjost. Okolnost u kojoj je smeštena ta priča je u vreme kada je crvena zastava bila na svom vrhuncu, jel, kada se proizvodio jugo koji se izvozio u Ameriku, i onda samim tim je to sigurno malo vuče i publiku na nostalgiju, jel, tu je i muzika, tu se pominju i neka imena i neki likovi koji eto su možda pomalo i zaboravljeni, pa je vrate publiku u prošlost. Desetominutna ovacija na nogama govore kako je publika nagradila ovaj komad, kakvi su vaši utisci? Pa sjajni, zaista odlični. Meni je drago u stvari što smo proverili ovu predstavu van Kragujevca. Ovo je naše prvo gostovanje van Kragujevca i jako nam je bilo bitno da publika van kragujevačke publike prihvati ovo na isti način. I ovo je očigledno sad već dokazano univerzalna priča koja će očigledno da putuje i da dira srca po mnogim gradovima širom Jugoslavije. U predstavi su različite generacije postavljene u kontekst eksperimenta. Nekadašnji direktor automobilskog giganta mentalno je ostao zarobljen u 1985. godini. Kroz virtualni prozor gleda 35.000 radnika, a projekat Jugoamerika njegov je život koji se i sa raspadom fabrike i bukvalno raspada. Ja za vreme Jugoslavije nisam nikad dolazio u Kragujevac. Ali posto sam fasciniran sa Kragujevcom zbog svog specijalnog statusa za vreme nekadašnje Jugoslavije. Naime, grad samoupravljača, grad je bilo najveći industrijski gigant bivše Jugoslavije, grad koji se dičio kao crveni grad koji ima neku posebnu radničku tradiciju, radničku istoriju. Ovo je prva predstava koju sam ja napisao, koja je smeštena u bivšoj Jugoslaviji. Ako ne grešim, vi ste živjeli u Kanadi i vama je prosto delovalo egzotično u to vreme da postoji zemlja gde je besplatno školovanje. To sam pročitala u jednom intervju koji ste dali, da su u to vreme tada, da su građani dobijali stanove, da je prosto bio taj standard. Kako ste vi videli iz tog perioda, odrastajući, kako je izgledala tada ta Jugoslavija? Pa, u odnosu na
Kanadu gdje građani su ulazili u dužničko ropstvo da bi kupili kuću, da bi kupili stan, onda bi ga otplaćivali 20 godina, ulazili su i u dugovima da bi poslali svoju decu na univerzitet. To je izgledalo kao neki raj. I besplatno zdravstvo i to na vrlo visokom nivou. Kulturni život ovdje je bio vrlo bogat. Pozorište koji su imali velike dotacije. Jugoslaviju u tom vremenu je stvarno izgledala kao jedna sjajna zemlja. I zašto izlazimo iz Knjaževsko-srpskog teatra baš sa predstavom Uspomena na crvenu zastavu? Pa nekako to i ta osnovna ideja je, kad pravimo predstave, mi znamo, mi smo se već predstavili pred našom, da kažem, kragujevačkom publikom, ali nekako sa ponosom mogu i da kažem i jedva čekam da i ovu predstavu i naše sve predstave mogu da vide i drugi, da kažem, publika iz unutrašnjosti i iz regiona. To je jako bitno, zapravo to nas vraća na tu neku mapu, da kažem, kulture kao što je nekad bilo. Imali smo koronu, imali smo problema, slažem se, ali mislim da je sad pravi moment nekako da se vratimo u tu kolotečinu, zato što jednostavno to svi traže, a i publika jednostavno traži, ne samo u našem gradu, evo i ovde i u Beogradu, pa ćemo videti. Tako da ovo je jedan mali početak, januar je, i jako mi je drago da već u januaru možemo da napravimo neki mali iskorak i da putujemo, i evo i u sledećem periodu imamo gostovanje u februaru u Hrvatsku sa Na rubu pameti, to je festival, pa onda opet Crna Gora, kažem Nikšić, pa onda polako ćemo ulaziti u neke druge projekte tu. Ne znam, verovatno sam to već rekao, ali sa ponosom mogu i da kažem da imat ćemo Gorčina Stojanovića kao reditelj, imat ćemo Juga Đorđevića, imat ćemo u sledećoj godini, sad već sledećoj, Egona Savina, i to je nešto što mi kao teatar trebamo negovati, neku tu tradiciju da nam od tih ljudi, zapravo tih reditelja, dođe kao gosti kod nas i da nam to bude zapravo jedan, da kažem, referent za uspešnost u daljem poslovanju. Šta je to što je privuklo pažnju gledalaca, odnosno zbog čega su u najvećem broju Kragujevčani želeli da vide Uspomene na crvenu zastavu? Šta ona priča, kakvu priču, pored toga što, evo, nije samo priča o jednoj fabrici? Ta priča nas povezuje sa nekim srećnim vremenom, koje je nekad zapravo jedinstvo, ne kažem da sad nisu neka srećna vremena, ali nekako smo ranije bili smo jedinstveni. Nismo bili zaokupljeni nekim tehnologijama, telefonima, tabletima i ostalim stvari, bili smo upućeni jedni na druge. Ovu stariju generaciju, sad pretpostavljam da sam ja tu negde između, osjećamo da je to bilo neko zdravije vreme u tom smislu druženja. Tako, konkretno ova predstava, Uspomene na crvenu zastavu, seća nas na tu neku bezbrižnost, i to ljudi osjećaju i to ljudi hoće da vide, i jednostavno to je ta nostalgija koja nas vraća. Takođe nas upućuje na to koliko je Kragujevac nekad bio jako bitan u tom čitavom sistemu, da je sve zapravo poteklo iz Kragujevca, a to nije bilo i prvi put, setimo se i Dana državnosti, kad je zapravo kad je sve to krenulo, da kažem, iz Kragujevca, pa su nas opet nekako vraćali, pa i čitava ta industrija kasnije kroz nekoliko godina, mogu kažem, i više godina je krenula opet iz Kragujevca, pa su nas opet nekako vraćali. Mi nekako sa ponosom hoćemo da opet da podsjetimo ljude da je to zapravo krenulo od nas, zapravo iz Kragujevca. Ja to hoću nekako da vratim i mislim da uspevam u tome. Kako je ova predstava uopšte došla do našeg ansambla? Došla je na ideju kada zapravo, ono što je meni jako bilo bitno, da ovu predstavu, zapravo predstavu koju ćemo raditi u tom nekom narednom periodu, da režira Aleksandar Lukač. Pa smo onda rekli da vidimo da ćemo nešto raditi. Bilo je u planu da radimo od Selenića, to je Ruženje narodi u dva dela. Ako se sećate, to je bila predstava koju je isto on režirao pre 30 godina. Ali onda smo razmislili da li je to sad toliko aktuelno, da li je to
možda za sada, možda smo mi to malo, ne bi, ne znam da li bi to, da kažem, leglo kako smo to zamislili, pa kaže dajmo nešto aktivnije, zapravo nešto što nismo radili, a opet nešto da nas vraća u neku prošlost, u skoriju prošlost. Tako, i onda smo došli do te ideje i onda se pojavio Milovan Mračević koji je pisac tog komada. Jako je bitno da je ovo prava izvedba, da nikad nije izvedena. Tako da je bio s jedne strane rizik. Zašto kažem rizik? Ne radimo Nušića, ne radimo nešto što je već provereno, nego radimo neki komad koji nije nigde izašao i jednostavno ja sam bio spreman i uvek sam spreman i da kažem i za ubuduće, spreman sam da rizikujem, mislim da trebaš dati šansu novim komadima, ajde sad već da kažem, sad već otkrivam neki plan za budućnost i mladim ljudima kao i rediteljima i mladim ljudima kao glumcima, nekako treba to osvežiti i vidim da smo naišli na dobar odziv i tako da te odluke se za sada, a kažem opet da je januar, da će to biti dobro i bit će kako treba. Scenografiju potpisuje Ana Kolbijanova, kostime Jelena Janjatović, muziku je komponovao Dragoslav Tanasković. Cela ova uspomena na crvenu zastavu je tako nekako nostalgična i neki drugari su mi čak rekli i potresna s obzirom na ta stara neka davna vremena i tako. I veoma su to lepe slike kada se ti akteri koji se pominju u predstavi pojave i budu u publici i onda nam svima onako kost u grlu i nešto i samo vidimo... ne znam, nekako taj vremeplov nas uvek zgrabi. Bez obzira koliko mi znamo da je ovo sve namešteno i da je ovo pozorište, nekako svi padnemo po taj vremeplov i malo padnemo u tu nostalgiju. Eto, tako da ja sam oduševljen. Ne znam, morat ću Sašu detaljnije da pitam zašto je ova pesma Dobar dan sve vreme kroz predstavu. Izvođenje gostujuće predstave iz Kragujevca u Nacionalnom pozorištu pratio je veliki broj uglednih ličnosti iz javnog i kulturnog života Srbije. Razmena gostovanja, odnosno gostovanja, pogotovo onoga što mi u Beogradu ne možemo da vidimo dovoljno često, to je uvek dobro došlo, a videli ste predstava lepo prošla kod publike, uspela je, dobra je, drži pažnju sve vreme, ima dinamiku koja je potrebna i tako dalje, da sad ne nabram. Dakle, očigledno uspela predstava, da se ja čuo za predstavu još pre, tako da znao sam i o čemu se radi, znao sam pomalo i kako izgleda, tako da mi nije bilo ništa iznenađujuće, a moram priznam sam malo i stručno to posmatrao, zato što se spremam da radim u Kragujevcu prvi put, pa sam onda naravno malo, moram da priznam, dupli proces, jedno gledam predstavu, drugo razmišljam o komadima ili o komadu ili onome o čemu mi pričamo, što sad još nije za objavljivanje, ali ne mogu da kažem da sam baš delio uloge, ali ne mogu da kažem ni da nisam. Dobro, evo, da li je recimo ova tematika ispričana kroz ovakve likove, kroz ovakvu radnju, kroz fabriku, zapravo paradigma šta se desilo u našem društvu? Pa jeste, ali ima još jedna važnija stvar od toga, što pogotovo na kraju, što najviše publiku i dotiče, kad kažem publiku, to znači mene, dakle ja sam publika, nego sad pokušavam da glumim izveštača sa predstave, to je to što, ona ne govori o prošlosti, nego o onome gde mi živimo sada i kako živimo sada. Nekad je to tužno, nekad je smešno, nekad je groteskno, nekad nam se naš sadašnji život kroz predstavu čini boljim od onog ondašnjeg, pogotovo mi koji pamtimo socijalizam, nekad nam se čini mnogo gorim, dakle, to je ono što je dobro, ta predstava koja bi samo, da tako kažem, mamuzala mrtvog konja nostalgije, bi bila nostalgija, čista i ne više od toga. Ali ova predstava ima tu bolnu tačku da nas pogađa u današnji život. Pre 7-8 godina mi smo u okviru programa pozorišta pokrenuli jedan zanimljiv konkurs, to je bio konkurs na temu Kragujevac u pamćenju i Kragujevac izvan pamćenja. Bio to poziv dramskim piscima, književnicima da o nečemu što jeste baština Kragujevca, bilo ona industrijska, kulturna ili umetnička baština, govore sa scene Knjaževsko-srpskog teatra
teatra. Izašla je jedna predstava koja je režirao Primož Bebler i vrlo sam ponosan sećajući se njenih dometa. Razume se, u tom periodu smo imali vrlo intenzivan pozorišni put i bilo je dosta gostovanja na raznim scenama, prosto bila ideja da se napravi pozorište koje je na točkovima i teko produkcije koje su rađene sa pozorištima iz Hrvatske i Bosne su značile. Tako da mi je uvek drago da vidim glumce Knjaževsko-srpskog teatra. Neke, nažalost, nisam video u ovoj predstavi, ali ove sa kojima sam radio uvek se obradujem kad vidim da su suvereni, vladaju svojim poslom i kad se, eto, lepo predstave beogradskoj publici. Najstarije pozorište u obnovljenoj Srbiji, Kragujevačko, i tokom 19. i 20. veka jako je delovalo na kulturni život u samom gradu, ali i šire. Tako je i u 21. veku. Igra se na svim scenama, festivalima, a predstava Uspomena na crvenu zastavu po svoj prilici putovaće. Prva stanica ipak je bila najvažnija nacionalna pozorišna kuća u kojoj se pored redovnog repertoara predstavljaju i pozorište iz zemlje. Inače, Narodno pozorište u Beogradu osnovano je 1868. godine, sagrađeno 1869. Zdanje je bilo najvelelepnija palata tadašnjeg Beograda i u arhitektonskom stilu podsjećalo na Milansku skalu. Unutrašnja oprema sedišta i scenska tehnika nabavljeni su u Beču, a prva predstava koja je zaigrana u zgradi Nacionalnog teatra bila je Posmrtna slava kneza Mihajla Đorđa Maletića. Medaljon sa likom kneza Mihajla, osnivača pozorišnog zdanja, darodavca 5000 dukata za njegovu izgradnju, smešten je iznad portala pozornice. Taj medaljon biće jedini ostatak pozorišta koje strada u aprilskom bombardovanju 1941. godine. Uslediće mnoge rekonstrukcije zgrade, a tek 1986. godine Narodno pozorište i grad Beograd odlučuju da počne još jedan poduhvat obnavljanja. Svečano otvaranje Narodnog pozorišta bilo je 15. oktobra 1989. godine, kada je zgradi konačno vraćen izgled od pre Drugog svetskog rata. Danas Narodno pozorište u Beogradu predstavlja modernistički spoj starog i novog u arhitekturi, a u tehničkom smislu jednu od najsavremenije opremljenih pozorišnih kuća u svetu.